I'm on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show me ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. And you say he been killing the vibe. I evo nas ponovo na Zokijete. Danas radim, kao što vidite po naslovu, da vidim ja koliko vi mene dobro znate. Jednostavno ovo sam planirao već duže vreme, tako da sam danas jednostavno odlučio da to uradim. Tako da, hajde da počnemo. Ja sam objavio jutros neke storije, tako da vidjet ćemo. Da li sam ja visok ili nizak? 78% vas kaže da sam visok. Visok sam oko 178, 179, možda čak i 180, nisam siguran, ali mislim da je to oko 180, otprilike sam rekao, nemojte da me držite za reč. Vas 22% sram bilo što ne znam, što ste rekli da sam nizak. Čekaj. Idemo sljedeći. Kog datuma sam rođen? 41% kaže, vas kaže da sam rođen 23. aprila. Netačno. Rođen sam 27. aprila. Koji vam je đavo bre? Ali dobro blizu ste bili opet. Stavio sam da bude pola-pola, da stignete. Opa. Da li imam psa ili mačku? 73% kažete da imam psa. Ne, imam mačku. To je velika greška što ste vi mislili da imam psa. Znači ovi 27 vas, zapravo 27% vas koji je reklo da imam mačku. Jednostavno ja imam mačku, gledaj sad ovo. Sad će da mi se ugasi telefon. Neće. Znači imam mačku. Da vidimo šta sam sljedeći stavio. Kad sam počeo da snimam za YouTube, zapravo taj datum kad sam ja krenuo, 12. januar ili 15. januar. 61% vas kaže da sam krenuo 12. januara. To je netačno. Dakle, ja sam 15. januara sam krenuo da snimam klipove, tako da mislim da je krenula baš škola tad, vratio sam se iz škole pa sam nešto razmišljao, tako nešto je bilo. Ili nismo još krenuli, bili u školu pa sam snimio klip, pa su ujutru me napadali što snimam ovo ono, tako nešto je bilo. Ne, šta sam ja sad radio? Opa. Da vidimo. Koliko imam subscribera? Blizu 1k suba i 800 subscribera. 85% vas kaže da sam blizu 1k. Vi ste u pravu, normalno ovih 15% to je totalno netačno. Dakle, meni još 15 subscribera fali za 1k, dakle, rušite to, puknite tu subscribe dugme, da što pre dođem do 1k. Nemoj to da mi radiš. Da vidimo dalje. Da li sam ja popularni YouTuber? 55% vas kaže da jesam, 45% kažete da nisam. Znači ja sam onda, kad je većina u pitanju onda ja sam, dobro je. Znači ja sam najpopularniji od u titelu, BTF brate i u okolnim selima. Rešio čovjek baku prasete. Da li pravim live streamove? 80% vas kaže da pravim live streamove, 20% kaže da ne pravim. Pravim live streamove, ali ne svako večer, nego kad god je meni dosadno ja napravim neki live stream, ali moguće da live streamova više neće biti sa kompa, nego jednostavno sa telefona ću nešto streamovati dok ne nabavim neku bolju grafičku kartu, tako da ne bi da mi secka, lupam GTA San Andreas, da streamujem i da mi secka, to ne želim stvarno. Da vas vidim sad. Oho, ko mi je YouTube idol?
Ovdje sam stavio, ovo će biti malo sa greškama. Mislim, nije baš sa greškama, ali da vam kažem. Kom je Jota idol? Adnan Brovas, 31% vas kaže da mi je on idol, 69% mi kažu da je Mox Rider moj idol. Naravno, volim jednog i drugog kao youtubere, naravno gledam jedan i drugog kao youtubere. Adnan mi je nekako pre bio pre mi on bio idol, ono, čisto zezo se ovo, ono, ali sad u posljednje vrijeme kad ne izbaci neki klip ja se, ono, ajde čisto pogledam klip, ali slabo njega gledam, više gledam Mox Ridera zato što u grupi sam kod njega, igrali smo zajedno Brawl Stars, pomažemo jedan drugom, dakle on je meni reklamirao kanal, imate taj klip kod mene, reklamirao sam u grupu na VGamersu, tako da je Mox Rider moj idol. I sada, posljednje pitanje. Koje godine sam ja otvorio YouTube kanal? Vas 46% kažete 2017. 54% kažete da je 2018. YouTube kanal sam otvorio 15.1.2018. godine. Tu sam počeo da snimam razne vlogove, pesme, WTF, tako nešto. Ovaj kanal je čisto za zabavu, nemam ništa šta više da vam kažem, dakle tu ste, subscribeujte se na kanal, idemo ka 1K da što pre snimimo specijal, da razrušimo malo taj YouTube. Klip će verovatno ići u nedelju, nemojte da me držite za reč, ja sad spremim specijal, tako da nemojte da me držite za reč, ali nadam se da ću stići do nedelje da snimim klip. Mi se vidimo u nekom narednom klipu ili streamu, a do tada imate od mene veliki pozdrav.